Ja ću vam predstaviti naše mlade goste. Dakle, kada sa poznatih svetskih fakulteta, recimo u Beograd, dođu profesori da traže muzičke talente, kažu da se iskreno iznenade kakvi su naši učenici. I rastavnik talenata je škola Stanković. Učenici te škole 21. decembra imaju koncert i zato su i oni, a i njihova profesorka, moji gosti ovoga jutra. Mira Vukašinović, profesorka solfeđa, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala. I hvala vam što ste sa nama. E, takođe sa nama. Ana, dobro jutro, Ana. Tara. Zdravo, Tara. Kristina, Aleksandra, Cvjetin i... Koga nismo predstavili? Sve smo predstavili. Ima nas još puno, ali smo došli u skraćenom broju. E, ne možemo svi da stanemo u studiju. E, dobro. E, sad, recite mi, profesorka, vi su ovde različitih uzrasta. Jes. Dobro, i svi će učestvovati na koncertu? Svi će učestvovati. Imamo još dosta solista. Ovo su nam vokalni solisti koji će pevati. Imamo i soliste koji će svirati. Oni su svi kod mene u klasi solfeđa. I spremamo taj svečani novogodišnji koncert 21. decembra u ustanovi kulture Palilula. Kakav koncert, koje muzike će biti? Pa napravili smo za svakoga po nešto, što se kaže, pošto negujemo sve žanrove muzike na našim časovima, se trudimo da sve obuhvatimo, pored naravno gradiva koje radimo iz solfeđa, tako da će biti i izvornih narodnih pesama, bit će i dečjih pesama, bit će i pop muzike. Šta je ovo što gledamo? To je snimak sa jedne od naših proba u sali naše škole Stanković, gde smo, eto, sad trenutno peva, ja mislim, jeste, ovo je Kristinin snimak, ona peva Kostiće Božure pesmu. Kristina? Jes. Ti pevaš to? Čekaj, molim te, uzmi mikro. Koliko imaš godina, Kristina? 7. Ti si prvi osnovni, je li tako? Ideš u školu? Da. I od koje godine pevaš? Koliko godina već pevaš? Jedno, dve, sigurno. Tri. Pa od kad je došla kod mene. Kad je došla? Pa došla je prošle godine u pripremni razred, pošto naša muzička škola Stanković ima, pored naravno svih razreda niže i srednje škole, ima i taj pripremni razred, gde su se kod mene na pripremni razredu. Ne, nije ovo malo teška pesma, Kristina? Ne. Nije teška? Dobra, koju najviše voliš da pevaš? Koju pesmu? Pa tu što pevam. Tu najviše voliš. Dobro, pa to je lepo i dobro si onda odebrala. Ti, Tara? Evo, daj Tari, Tara već zna da drži mikrofon, jel' tako? Ja pevam Deda Mraz. Ajde, malo da nam otpevaš, da čujem. Pa... Ajde, malo, samo deo, ajde, da čujem. Kako pevao? Preko brda, preko brega. Preko brda, preko brega, ide belog snega. Jurnike čudne sanke, srebrne i tanke. Deda Mraze, Deda Mraze, ne skreći sa staze. Ne oklevaj, ne dremaj, već poklone spremaj. Pa bravo, ajmo svi aplauz, da čujem. Pa bravo. Super, i to ćeš da pevaš, jel da? Da. Dobro, to je lepo. A Ana? Šta Ana planira? Koliko Ana ima godina? Evo uzmi Ana i ti mikrofon. Ja imam 12 godina. Dobro, ti si već velik. Pa volim tako neke ljubavne pesme, tako balade, pošto mi priliči to. Ana mi veliki emotivac, tako uvek odluči za balade. Aha, koja, recimo, koja ti je to balada? Pa volim od Aleksandra Kovač, da te volim. Ona se peva da slovi. Da. Da, to mi se baš sviđa, dirljiva je i to mogu i od srca da pevam. Dobro, jel voliš nekoga, pa to onda i... Ne? Ma. Pa ma, nemoguće. Ta pesma se peva kada si toliko zaljubljen i kada ima ljubavi. A te ljubavi u tvojim godinama, to su najozbiljnije ljubavi. Tako kažem. Dobro. Kada pričaš sa malo starijim svojim kolegama, drugarima, šta te savjetuju? Je li ima nešto, je li recimo slušajca kaže Aleksandra? Dobro, savjetujem kao nemoj da imaš tremu, budi oprezna, nemoj da misliš da ćeš da promašiš pesmu. Daj mi podršku. Da, pa to je mnogo važno, da, mnogo važno. A Aleksandra, sad mikrofon ide kod tebe, Aleksandra, koliko imaš godine? 16. 16 godine. I koliko se baviš već dugo? To je solo pevanje, jel? Pa solo pevanje se upisuje nešto kasnije, sa 16, 17, 18, zavisi kako se kome razvije glas. Ali pevam od kad znam za sebe. Dobro, a u muzičkoj školi odsek?
Solo pevanje. Solo pevanje. Dobro. I Cjetin je sa nama takođe, je li tako? Da, ja sam se nastavio za solo pevanje. Da. E sad, kada, koliko imaš godina? 24. E, ti si najstariji ovdje. Pa da. Dobro. E, i ajde, onda ću od tebe, pa ću se vratiti na Aleksandru. Šta je tvoj savjet za sve njih? Dakle, bez obzira na to koliko imaju godina, šta je to na što moraju da obrate pažnje? Neko, je li moguće da neko dobro peva sa 10 godina, 12 godina i da onda kada napuni, ne znam, 25, kažeš pa nije neki pevač? Pa moguće, se zavisi na taj način koliko to iskoristite, jer imate pogotovo deca sa dosta talentovane, vidite njih, 7 godina imaju već nastupa, imaju koncerte, tako da se zavisi ako bude radila o tome, za par godina to stvar može se isplatiti. Koliko može da se isplati to školovanje glasa, kako se to kaže? U mnogo, zato što neke stvari, ja na primjer, prema što sam krenuo muzičku školu, znao, bavio sam se pevanje. Međutim, sad kad sam došao, prvi put saznam neke stvari, kako da postavim glas, kako da postavim telo, da bi izgledao neku pesmu. A šta studiraš? Teologiju. Da, dobro. Zanimljiv svoj. Pa šta voliš da pevaš onda? Svašta, zvonovo. Nemam se nešto predivio, ako se uvržujem u raznim stvarima. Volim naš pop, volim narodnu muziku, a volim stranu dosta. Tako da sad sa novom koncertu izvodit ćemo numeru Pink Panther. To što je zanimljivo, pošto nemamo tekst, onda ćemo pokušati da dočaramo tu glavnu temu vokalnih sposobnosti. Kojim vokalnih sposobnosti? Pa napravili smo neki aranžman od prilike od dva glasa, onda ćemo morati da dočaramo kako zvuči saksofon, kako zvuči truba, tako da... Dobro. Kako zvuči saksofon? Pa ne možeš li mi treba padnemo ljudi. Okej. Aleksandra, i ti šta pevaš na koncertu? Kako će tvoj program izgledati? Pa isto to pevamo mi svi stariji. Nismo imali pretvoreno puno vremena da se spremimo, pa ćemo samo to, najverovatnije. A ovako, svašta volim da pevam, od soul, popa, nema nešto određeno pretjerano. Dobro, a neki jazz, to je sad nešto moderno, vidim, svi pevajte neki jazz. Pa soul, jazz. Soul, jazz, to je to, ja? To je. Dobro. I srećni ste kao profesor sa ovakvim divnim mladim ljudima, zaista je divno radi. Lepu energiju, veliku inspiraciju da radim sa njima. Vi kad ne znate šta ćete ujutro da radite, svi pratite ovdje u studiju, pošto ste onako tako pozitivni da je ovo super. Da, i zato sam vas i ostavila da budete na kraju našeg programa, da nekako malo širimo taj optimizam. Čini mi se da nešto je, nešto pričamo o lošim stvarima, pričamo o lošim temama i barem je ovaj kraj našeg programa rezervisan za ovako lepe stvari. Pozitivne stvari. Ajmo, 21. gde... 21. decembar, dakle, naš koncert Muzičke škole Stanković u Ustanovi kulture Palilo u 16 časova. Dečica pevaju, mala i velika, i moram da kažem samo da sve to prate muzičari, odnosno naši đaci, ajde da kažemo, isto iz Muzičke škole Stanković sa džez oseka, pošto mi imamo jedina škola koja ima i taj osek. I naši džezeri će pratiti sve ove pesmice koje oni pevaju u jednom novom džez aranžmanu. E, dobro, nadam se da se neće vaši roditelji naljutiti na mene, zato što ću vam pokloniti bingo listiće. Imam ih samo dva. I poklonit ću vama koji ste najmlađe. Samo dajte mami i tati. Recite, poslali su vam ovi sa televizije nešto, ne znam uopšte šta je to. Dakle, to izgleda ovako i ne gledaju večeras, pa onda posle toga, ako ih vidite da se raduju kod kuće, tražite da vam se kupuju automobilčići, nove igračke, važi. Znači, pratite raspoloženje roditelja. U slučaju pretarane sreće, imajte zahteve, ok? Evo, izvolite. Jedan za tebe. Izvoli, i jedan za tebe. Ako ne bude bilo sreće, ne reagujte. Hvala vam puno na gostovanju i sreće. Hvala i vama.